I ćao svima, dobrodošli još jedan video. U današnjem videu će napravimo od ovoga i ovoga, da napravimo, da zalepimo petardu unutra i kao od papira da napravimo kao neki fitilj. I počnem. Ja sam ovdje zalepio, u traku. Onda uzete petardu ovako, lepio u traku i zalepite unutra. Ovo teško. Tako. Ovako. Unutra zalepljeno. Onda mi treba list. A prestani! To moja baba se zeza. Treba ovako da suvije. Ovako. Tu imam makaze i op. Onda ne znam da može ovako da se napravi. I unutra petardu. A pre toga da se zalepi. Sve ovo. Da, kako ovo. Ovako da se zalepi, da se nadvaja. Onda na petardu. Treba sam malo da skratim. Ovako. Onda opet ovo zalepimo. Tako. I evo, to ovako treba izgleda. Unutra je petarda. Ovo ne vidi se. Jeste. Pala mi je petarda. Tako. Sad ću od ove kutice za šibice da napravim. Ću pomoći nešto. Nema se. Pada mi petarda, sve mi pada. I to ovako treba da bude ovaj otvor.
Vi, ovo se zalepi pošto mi se pocepao. Hvala će me. Jedna petarda. Može čak i više. Ja ću stavim dve, ako može stano, pošto može. Ja pio traku na ovo, pa ne mora se mučiti zubima da kidam. To zalepim onako. Baba, smanji to. Gdje ja živim? U stvari, s kim ja živim? U stvari, ja ću 3 da stavim kad su već ovdje. Jok. Koliko sam je ovo zalepio. Nema veze. I to ovako izgleda. Ovo ćemo stvarno boh. I će ovo ovako. Preferiramo tradicionalan način obrade zemljišta, to znači da se čovjek živi sa prirodom, da poštuje osnovne zakone prirode, na taj način obrađuje zemljište bez upotrebe herbicida, pretjerane upotrebe herbicida i pesticida na jedan kontrolisan način. Čekaj samo na trenutak. Neki permakultura, a mi kažemo ono što su radili. Moram smanjiti televizor. I to je to su tako dve. A mogu i od ovoga što mi je ostao od papira da stavim na primjer jednu petardu, dve mogu staviti.